posluši. Benga. Yo. Evo nas u Benga Hip Hop Showu. Sa mnom Ajsni Grutin i Timbe. Yo. Yo rap, dude. Yo. Mriga. Kako ste, momci? Evo banja, bro. Bilo vrh sinoć repčuga. Po treći put u Velenju opet ste razvalili. Kako se vama prvog čini? Puta se ne sjećam, druga dva se sjećam i da je bilo fantazija. Sinoć se najbolje sjećam od sinoć, još uvijek. Imam toliko pamćenja. Yes. Vidjeli ste i malo Velenje, kako vam se čini Velenje? Dobro je Velenje, jedino što nam ovaj smeštaj nije imao pogled na more. To je jedina zamjerka organizaciji, ali sve ostalo je bilo vrh. Dobro. Evo ti Timbe, ja moram da ga urolim. Ajde ti uroli. Yeah. Hoćemo jedan ozbiljni intervju ili ćemo... Ozbiljni? Ti pitaj, mi ćemo da ti odgovaramo. Evo, ozbiljno. Jel grizete nohte? Ja neke zanoktice ponekad izgrickam. Kaže da ima tu dosta minerala koji ne možeš iz ishrane da izvučeš i onda moraš odatle. To ovaj, imaš samo u tim zanokticama i imaš duboko u zemljenoj kori te ovi ovaj minerale i onda doktori preporučuju. Posljednje istraživanja kažu da je to najzdravije. Ajde. Ja grickam na nogama samo i zato i vežbam jogu. Jedem soju i to kako bi mogao da dohvatim i da grickam. Jer tu ima još više minerala i vitamina. Što kažu tim? Da, to bude. Samo za, to je protiv raka, kažu najbolje, što se uhvati crno. To kad se liže ovaj, sa sodom i karbonom, onda leči rak. Yes. Bude tim pH neutralno krv. Okej. Okay. Bili ste evo već treći put bez viklera. Šta nam vikler gricka? Gricka svoj pasoš i onda ga je izgrickao i trenutno ga nema. Pošto ga je dosta izgrickao. Ali eto, nadamo se da će uskoro da ga izvodi i da ćemo da dođemo sva trojica. Nekada. Prvi put nismo ni trebali sva trojica, drugi put je kao bilo, ajde ovo ono, međutim onda on je tada imao na pasoš, ali je otišao na svadbu, pošto on kad ga zovu na svadbu, on se toliko oduševi jer mnogo voli da igra kolo kao ovi ljudi unutra. Da. I onda je rekao, brate, kakvo Velenje, brate, ovo mi je šansa da igram kolo. I otišao je. Otišao je. Pa ima li taj pasoš na vidiku bar? Sigurno, postoje sigurno pasoši koji čekaju svoje vlasnike. Jedan od tih vlasnika i vikler i nadamo se da će uskoro da dođe do njega. Imate li slučajno potvrđen neki gig sad da bi komplet se vas moglo vidjeti gdje god na planeti? Imamo mi to u Srbiji, Makedoniji i Bosni i Crnoj Gori gdje se može ići sa osobnom. Aha, okej. Okay. Znači tu je tu, vikler da. S vama. Da. Ponekad, tu krene onako, stigo je na Jahorinu, sad skoro nije stigao, bila je ovaj, exit je pravio na Jahorinu nešto, ali on zadržan na granici jer imao marohuanu. I onda nije stigao, krenuo je sa još dva momka koji su isto imala marohuanu i onda ovaj, su oni prebacili njemu jer je on vikler i oni mislio njega neće da ovaj, upecaju panduri da ga startuju. Tako da nije stigao ni na taj koncert gdje smo mi običali da će on doći. Nadamo se na sljedećem da će stići. Imamo Beer Fest, na primjer, u Beograd i tako, Kragujevac neki i tako. Tu on krene, tu gdje mora putovnica buraze. Dobro. Ok, evo sad rekao si Beer Fest. Može li još neki ovako fest da se sjećaš da je bilo nešto stvarno izuzetno, da je bio neki koncert ili neka fora da se desila, da ono stvarno bilo, da možete reći, evo jučer smo pričali kako vam je Jay Roo jednom uletio kao gost na Beer. Pa to mi je ovaj najjači moment što je kao Jay Roo došao i kao iz roka pred toliko ljudi, ono Come Clean koji nisu znali što je ovo. Znači bukvalno izneverovali su ljudi, mi smo... Okay. Da, i kao desio im se Jay Roo the Damage-a. I to i što je naš kao nama bio trip, čekaj bre, evo te naš kao kupovali smo diskove, kasete i to kao, i sad kao on je tu s nama i kao rock. Kao, je to, kao čekaj, šta je ovo? Repuješ sa Jay Roo-om, brate, ono Yes.
Da, pošto je nas iscimao da mi govorimo oh, heads up, cause we dropping some shit na smenu. Da. I tako. I ima li još nekih sličnih, sad dobro mi je to što smo rekli Jero da Damage-a, pošto nam i on dolazi u Velenje, eto u osmom mjesecu. Jero je car, dođite na Jero. A evo, reci ti. Pa ima je događaja ovih dobrih, na primjer kao što je Ferragosto Jam festival, gdje je zadnje dve godine dolaze, treba da dođemo i nikad se ne desi. Prošle godine vetar polomio binu, pretprošao, prema što smo trebali stignemo, bilo je nevreme i polomio je binu i sve se srušilo i poplavilo, znači ne možeš da veruješ kakve su slike. Prošle godine im je nestalo struje i to su jedni od ovako uvijek koncerti koje pamtimo. Da je nestalo struje na kompletnom festivalu i baš je bilo ludo, su popravili pa se opet poplavilo i to, a to je ono što ti ostane u sećanju, koncerti koji se ne održe. Nekako, a retki su, a već smo došli i ono ništa. Tako da, eto, taj Ferragosto, nadamo se da ćemo ove godine da ga odrepujemo. Posle dve godine pokušavanja, dolaženja na Ferragosto, Slavonija nas čeka, mi dolazimo i ništa se ne desi. Tako da, ove godine, treća sreća, treća ketchup. Da, do sad bi zaradili 90. Wow, tripu, da. 20, maturi, još malo pa mek. Gde mi reci, tako se vratimo malo na vaše početke, šta ste uz, eto recimo, Jeruja još slušali u ono vrijeme da ste rekli, hoću i ja ovako? Cypress Hill. Ok. Onyx. Yeah. Znaš kao to, ja se mnogo ložio na Tupaka, ovaj. Mm-hmm. I kako se zove, naravno, brate, Redman, Wu-Tang, brate, rap, šta. Da. Ja sam, ono, tako reći, početak mi je bio uz Two Live Crew, to mi je bilo nekako nenormalno. Public Enemy, naravno, to je. Okay. Public Enemy, Two Live Crew, pa su onda smo na Cypressi naišli, pa Onyx i tako, da. House of Pain, Funk Doobies. Funk Doobies dan danas mi je omiljeno da slušam. Yeah. To je taj rapčuga, taj neki. God da slušam Bvanu. A mnogo volim Bvanu, onda kad mi Bvana dosadi, onda slušam Funk Doobies. Yeah. A taj Funk Doobies je baš iskopirao Bvanu. U Beogradu ste imali mogućnost vidjeti vjerovatno sve ovo što ste sad, osim Tupaka, pa možda i njega. Pa ne, brate, više rap koncerata je bilo po Sloveniji i Hrvatskoj. Mi smo recimo išli u Zagreb na Redmana i Method Mana, pa i na Redmana kad je bio solo. Da. Ovaj, kako se zove, pa evo brate, u Sloveniji sad je bio Game, bio je Devin the Dude, ne znam šta za u Sloveniji, je baš bilo brdo tih nekih kod nas. Nas je bilo 6 koncerata, razumiješ, ono. Daz FX i dva put, bio je 50, Busta Rhymes. Ovaj. Jeste to vi sve? Ja sam sve to ispoštovao, bili su Jungle Brothersi. Uff. Ovaj. I bili su Arrested Development, ostalog se ni ne sjećam, ni uopće da je neko bio. TBF su bili. Jel pamtite neki koncert tako da ste vi posjetili da vam je ostao sjećan? Pazi, ja pamtim da su bili ovi predgrupa, ono, Daz FX-ima i da posle tog koncerta niko nešto nije mnogo pričao o Daz FX-ima i da smo baš iscepali. Da. Mi kad smo bili predgrupa. Da, ono, prvi put tamo uskac. Ovaj, šta ja znam, ovaj, bio je Afura, taj ortak ja ne znam, znači, evo, da mi dođe ispred zgrade, razumeš, i da je džabe ne bi otišao više da slušam u životu. Što? Dobre, očajanje. Nastup ili on kao osoba? Ma nastup, evo, recimo, posljednji je bio Jeru, ima 4-5 godina, prilike, i to je uspjelo. Poslije njega je ortak doveo Beat Nace, bilo je 7 ljudi. Znaš, to je malo umrla priča. A mislite da je to možda problem bio u promociji ili je to što se tiče starog hip-hopa, boom-bapa, da je to malo umrlo? To je, brate, umrlo, razumeš, ne, to, znaš, ono, klinci ne slušaju, klinci slušaju neku novu muziku, naravno, brate,
kao što je taj rap mojim starijim ljudima od mene bio, šta ovi slušaju, kakva je to muzika, to nije muzika, znaš, sad je nama možda čudno to, ali brate, to je naš, ono, njihova fora u suštini. Ima i tu dobrih stvari da se probere, to je ipak 808-ica i basina neka, ovi. Da se trenutno sluša, šta vam je sad u playeru, ako bi ga imali sad tu? Brate, slušam Vojka. Okej. Fresh. Slušam Vojka, kako se zove, juče sam skinuo ASAP Rockija, šta ja znam, brate, čudno mi je, ovo mi je gotivno. I Pusha T izdao novi album. Okej. Okay. Šta ja znam, kako, brate, kako sve više, ono, znači, radim kod DJ-a i to i vrtim vinile i onda, znaš, kao, izvaljuješ muziku iz 70-ih neke koje, brate, ne veruješ šta je to. I to, ono, koliko muzike u životu nisi čuo, mislim. A da je kidanje. A to što se tiče novog, šta ja znam, eto, prošle godine mi je Rhapsody bila super, ono... Kako se zove... Ne, ima uvek nečega, ja sad ne mogu se setim, ali uvek ima muzike, znaš, ne, svi su iz fazona, a nema više ništa, znaš, neki ljudi još uvek hoće da slušaju pet hip-hop klasika i kao, to je to, kao, da, ne postoji ništa drugo, ono. To je malo bez veze. Da. Uvijek treba da tražiš nešto novo. Ajse. Ja uključim YouTube i onda nađem West Coast mix, pustim, ili hip hop od 90. do 2000. mix i tako. Ne razmišljam šta da pustim i tako mi to curi po kući. I nervira me kad se uključe reklame, hoću da odem u YouTube da ih pobijem sve zbog tih reklama koje se uključu u svakom, posle svake četvrte stvari. To može, a? A ove što te siluju s tim reklamama, to može da se isto. Eto. Eto. Sad sam saznao nešto novo preko kompjutera da uradim. Tako da se ne opterećujem baš nešto mnogo, da nešto nabavljam ili da nešto slušam. Smoke mi se bio, Mardeljano zaglavio u ovom u CD-u, tako reći jer drugi nisam imao. I onda smo njega vrteli masu. Kid Rađu sam isto naučio na pamet. Klemena, eto. Ovaj album, Strip, zadnji album od Klemena. Koja ti je ovakva pjesma da se možeš sad odmah sjetiti, da ti je ostala u sjećanju? Ili tebi, tim bi i ti si rekao da si slušao puno? Vi ga sad. Life of... to! Life of a nigga. Life of a nigga. Dobroši kajo. to. Sve, brate, bukvalno. Ono, Ljubezan mu je hit, ne znam koliko je ovdje to prošlo. Jest. Svi pjevaju to na koncertu. Kapirano je baš hitčina. Šta smo još slušali, vrati, isto neke Slovence što nam je Sani dao? Zofa Lipa. Je. Zofa Lipa. Yeah. Zofa Lipa je bio zanimljiv. Da. De mi reci, kako ti je bilo raditi sa Klemenom? Spot. Pravili ste, eto, napravili ste taj mrdaj spot i... To je bilo, stvarno snimanje od ujutro bilo fantazije. Imali smo rakije tonu, domaći nas je dočekao profi tamo, pa smo i jeli pečeno prase i tako. Neki statisti su se previše upušili i napili, pa su u svinjac završili. Tako da, bilo stvarno dobro, evo te, ono mesto na kom se to sve dešavalo i ekipa i tako, vidiš samo po spotu, bilo je dobro, Klemen koji uvek na nivou zadatka. Je, obavezno čekirajte, mrdaj spot na YouTube-u. Gde mi recite nešto još o planovima, šta planirate vi izbaciti, jel se radi, pa producira? Da, uradili smo čitav bad copy. Možda fali jedna do dve strofe da se završi. Wow. Ima jedno 15 stvari i sad su kod Eufrata iz Prti BG-a na miksu. Sad ih on tamo malo buđi i slaže, pa ćemo da vidimo Vikler kad izvadi putovnicu da izdamo i album. Znači, kad izađe putovnica, izlazi i bad copy novi.
Tako, ima lepih stvari, jedva čekam da izađe da ljudi čuju, već to stoji tako jednu godinu i po dve usnimljeno i nikako da ga renderam. Najteži deo posla je kad ti snimiš i sve to, da ti srenderuješ sve one kanale i pošalješ, to se treba naterati, da se sedne i da se to odradi. Evo, ja sam to uspeo nekako i sad je na Eufratu i na meni stvari da ga jurim još da to radi. Imate slučajno kakav ime albuma ili kako bi se to moglo zvati? Nemamo. Nemate još. Imali slučajno... Možda... Ne, u stvari. Kad ćemo u studio? Imali slučajno na vidiku Timbe solo album još ikad? O, brate. Pazi, nisam razmišljao ono zadnjih, evo, 5 godina. Bad copy. To sve super sve ide, znaš, kao imamo nastupe i to i onda kao nisam ni razmišljao o tome. Eto. Ja radim sad novu, snimio sam verse i dve ću u stvari, jednu za moj projekat sa Mental Manom. Okay. Ibre šta je kurava na televiziji, tako nam se zove novi hit single, a drugi gde smo zoofiličar i saftamo životinje. To će biti za njegov album. Tu mu gostujem gde imamo seks sa životinjama. Okay. I to nam je zanimljivo. 18 tako, plus, jel? Tako, i sa Smokijom sam radio dve stvari i s njim imam plan da odradimo ceo album. Kao ćemo EP, znaš, jedno 6-7 stvari. Međutim, ja sam rekao što to ajmo da napravimo ceo. Hoćemo vidjeti. Yeah. I to nikako da počnemo. Dve smo snimili i sad treba da nastavimo. Samo smo se zagrijali, sad će biti. Tako da eto, ja radim to tako, pa ću da vidim onda umeđu vremenu to ako Bad Copy napravimo da pasoš, pa onda možda i neki solo posle i tako. Znači prvo pasoš pa onda. Da, ali eto prvo s Mental Manom ću, i hoću i video da uradim za Ibre šta je kurava na televiziji, već smo tako reći i dogovorili s čovjekom za spot. Mental Man je snimio i to eto da Eufrat miksa i možemo to početi, gdje da čekam. Gde mi reci, bili opet išao u Big Brother da možeš? Ne. I mogu, imaju li te pare da bi te opet dobili? Ne, brate, već mi ne trebaju pare, a već je to izašlo iz svih okvira normalnog što se dešava po Srbiji. Ti reality, to više nema smisla. To je degenerizam, po 6-7 mjeseci su tamo, brate, razumeš, brate, ako ne i više. Brother je bio tad prvi put ili drugi u Srbiji, pa je to ajde bilo i mi nismo, stvarno nam bilo zanimljivo da uzmemo te neke devize, brate. Da budemo nedelju dana, a uzmemo 2000 eura je bilo, nedeljno. I kao, o, 2000 eura, budemo 7 dana, kao je. Međutim, ostali smo tih ceo mesec, ono, 4 nedelje. Bilo tu šta je bilo i ja više ne bi išao uopšte tako. Zvali su već bili, znaš, i za takve neke emisije to... Bolje mi je da visim sa detetom kući, nego sa ludacima, prostitutkama i ovim što iznajmljuju, i ološom što iznajmljuju iste te prostitutke. A jel se tebi Timbe nudilo to ikad i što nisi? Ne, i nisam i neću. Dobro. Ne li Bože da mi treba za bubreg i da kaže dođi, budi tu mjesec dana, dobit ćeš bubreg. Onda će možda i da odem, ovako... Brate, ono, mogu da, brate, na druge načine sebi zaradim dovoljno love da im ne treba mi sad, ne znam ja šta, tako da, nema potrebe, jer, bukvalno, ti kad prebaciš na TV i gledaš to, ono, 3 minuta, tebi nije dobro, zamisli da si tamo, pa... Izašao bi u novinama, pobio 10 ljudi. I tako. Evo još za kraj, recite nam, hoćete nam se vratiti u Velenje još? Evo, ako zovete, možemo mi i večeras. Nemamo ništa večeras. Eto, možemo i večeras ako zovete. Može, evo, nedelja je pa. Dođite večeras u MC, Bad Copy, yeah! Yeah! Evo, muzika, kolo. To je to. Odjevno špica. Šaltamo na kolo. Je. To je to, hvala vam. Je. Peace, y'all.